Da ne zaboravim, maskara Malikzada, mladić iz Afganistana, 18 godina, koji je želeo da natoči vodu i pao u Nišavu. Pitao sam zvanične ljude u policiji, rekli su da su vremenski uslovi takvi da su onemogućavali traganje. Dakle, traganje za njegovim telom je obustavljeno. Kada će i da li će, sačekat ćemo.